10 minuta. Hteo sam da sednem i popijem čaje, a nijedne slobodne stolice tamo. Sve Crnci zauzeli. Crnci, Poljaci, Grci, Crnci, čitava gomila. I ja sam tamo morao da radim. Uzeše mi mesto kao da sam pas. A vreme pas je đavo da ga nosi. Sedi. E, hvala. Molim. E, čekaj. Čekaj malo. Sedi. Da. Sedi. Sedi. Ma nisam sedeo... Ma ne znam. Ne znam. Ne bi mogo da kašem. Hoćeš da zaviješ jednu? Šta? Cigarete? A ne, ne. Nikad. Ne. Imam lulu, znaš. Da. Imam svoju lulu, pa da. Znaš, ja sam nekad bio veliki gospodin. Kasnije je krenulo naopako. Imao sam neke napade. Napadali su te? A ne, ne, na srce. Na srce napade. Da. Ma kad mi je prišao, ja sam mu lepo rekao. Pa video sam. Video sam kad te izbacio. Pa svi ti mangupi druškane moji ponašaju se kao svinje. To što sam ja nekoliko godina proveo kao skitnica, to ne znači da ja sebi ne posvećujem pažnju. Ja vodim računa o čistoći. Ja sam zato i ženu napustio. Ma nemoj. O da. Nedelju dana posle venčanja, ne, ni toliko. A podignem poklopac sa specijalne šerpe za povrće. Znaš šta nađem unutra? Ženu. A ne. Njeno donje rublje. Ma ne. I to prljavo. I tad se mi napustio, do dan danas i nisam vidio. Sve se mi ostavio. Njena kola, njen stan, njene pare, sve. Tako treba. Pa rekao sam, video si. Video sam samo kraj. Pa priči tako s kofom, džubrete, narediti mi da izbacim. Pa nije bio moj posao da praznim kofe. Da. Imali su čovjeka za izbacivanje, pisalo je pa izbacivač. Ostalom, ko je taj idiot da on meni naređuje? Među nama nema razlike. Je li on Grk? Ko? Pa taj. Ne, taj je Škot. Ko? Pa taj je Grk. Da. Rekao sam mu šta da radi sa svojom kofom. Pa video si mi. Samo kraj. Znaš šta? Ne bih ja o tom više ni mislio. Ali skoro sve moje ostalo u toj torbici, u sobici pozadi. Thank you.
Susedna vrata. Neko tamo živi, nekog u kući ima, a? Susedi. Ma nemoj. Jedna hinduska porodica. Crnci, a? Pa ne znam, ja ih retko viđam i ne znam kakve su boje. Ma nemoj. Da. Pa, znaš šta, druškane? Ti si što ovde nakupio? Da, ima dosta toga ovde. Da. Pa, ne volim ni ja kad su sobe prazne. Ni ja. Druškane? Da? Da nemaš možda par rezervnih cipela. Onaš gadija u manastiru opet me nasamarila. Ma gde? Kraj Lutona, manastir, s druge strane Londona. Znaš, ja sam u Ektonu poznao jednog obućara, bio baš drugar prema meni. Ma gde? Kraj Lutona, manastir, s druge strane Londona, zumeš? Uvek sam ilazio tamo kod Shepherd's Busha u jednom nužniku. Mislim, taj čovek je radio u nužniku. Vodio nužnik. Vođa? Da, da. Pa posle je prešao u drugi nužnik i tako. On bi mi uvek utrpio komanji sapuna. Kad bi najšao. I tako, odem ja do tog manastira, znaš. Gde? Pa rekao sam ti. Kraj Lutona, s druge strane Londona. Znaš šta mi je rekao prokleti Kalođer? Rekao mi je, čisti se. Ne, ja da se čistim, da idem. Ja da idem. I ja sam mu rekao, čujte, ja jesam skitnica, ali ja imam neka svoje prava. Idi u kuhinju. Kaže on meni da idem u kuhinju. Znaš šta su mi dali da jedem? Cipele. Ne, pticu. Pa tu mala, ovolicna ptica, da je čovjek smaže za minut. I smaže me tu pticu. Kaže, sad si se nahranio, sad možeš da ideš. Pa što vi mislite? Da sam ja pas? Da sam ja divlja zver? Ja ću majice starešine vaše da se žalim. Mami. I tu se digne jedan irski šifonjer i ja kidnem. I tamo pređem Hendon i krenem ni severni kružni put. Kad primetim, kraća mi noga. Otkud mi je kraća noga sad, mislim se, kad ono, otpo mi džon. Iz čista mira. E tako sam ostao u ovima. Tebi su potrebne dobre cipele. To je pitanje života ili smrti za mene. Hoćeš da probaš ove? Oh. Špicaste. Štiklaste. A nije kozetina, znaš? Kožetina, čista nije kožetina. Nije, znam, kozetina se lomi. Čista kožetina. Ja, ima i guma rabik. Da. Da probam, a? Izvolite. Da probam. Izvolite. Pričuvaj mi ove. Sa zadovoljstvom. Da probam. Izvolite. Da. Jao, druškane, kako će... Kako ti stoji, druškane? Kao da si saliven. A? Ja nemam ogledalo. Čuj, ove bi me ubogaljile za nedelju dana. Znaš, moje stopalo šire, a one su malo... U svakom slučaju, hvala ti. Molim. Moje nisu, Bog zna šta, ali mene odgovaraju. Ne vrede puno, ali bar ne žuljaju. Znaš, pa radi se o tome što ja moram da se krećem, znaš. Moram da nađem posao. Kuda nameravaš? Pa, imam ja već dve, tri stvari u glavi, samo čekam da se vreme popravi. A da li bi ti hteo ovde da spavaš? Molim. A koliko dugo? Dok se ne snađeš. A snaći ću se ja već. Dok ne pronađeš onda neko drugo rešenje. Pa imam već dve, tri stvari u glavi. A gde bi spavao? Pa ovde. A da, na podu. Ma ne, evo, tu je krevet ispod ovih stvari. Zgodno, zaista. Da.
sebe prašnjavo. A, ne mari, ništa. Navikao se. Kupatilo je dole. A, ne koristite ga zajedno, valjda. Koga? Pa mislim, ne idete valjda zajedno s crncima u toalet. Mislim, mi na jednu stranu, oni na drugu i u redu je. Nije u redu, nered je. Ma nemoj. Da. Vidim, imaš daske. Možda. Gradiš. Nešto. Negde. U vrtu. Ma nema. Pa treba će ti traktor, čovječ. Za šupu? Za vrt. Ma nemoj. Pa daj mi. Moraću do Gold Hawk-a. Čuo sam da tamo ima jedan dobar čovek i jedna dobra motorna testera u dobrom stanju. Ma nema. Čim se vreme popravi, ja ću da odem za sitkap. Zašto u sitkap? Pa, tamo su moji papiri. Tvoji šta? Moji papiri, u njima piše ko sam i šta sam. I... Ali zašto u sitkapu? Pa tamo kod jednog čovjeka, ostalo oko njega. Pa radi se o tome što se ja krećem po svetu pod lažnim imenom. Ovo što nosim nije moje pravo ime. Ko je? Davis, Mac Davis. Ma nemoj. Eston, sedi. Ali to ne smijem da se radi. Ja mogu da zagledam u zatvor. Zašto? Zato što to moje lažno ime. Ko je? Pa rekao sam ti, Bernard Jenkins. Eston, drago mi je. Sedi. A da, evo, imam ja kartu od osiguranja. Evo. Fale pečati. Pa da, ne bi li to rešilo stvar. Zato što to moje lažno ime. Bernard Jenkins. Eston, drago mi je, sedi inače. Da. Kako se ti u stvari zoveš? Davis, Mac Davis. Drago mi je, Eston. Sedi. Ma samo da se vreme popravi. Ja pratim meteorološke izveštaje. Za kada? Pa, za uskoro. Biće. Bio sam u kafani pre neki dan. Naručim čašu Guinnessa. Donesu mi debelu kriglu. Uzmem gutlja i dva, ali ne ide. Volim iz tanke čaše. Ja sam... već pomalo mrtav umoran. A ako ti se prispava, ti se slobodno izvali. Za mene ne brini, ja ću se već nekako snaći. A mogu li da... Ne, ništa ne pitaj. Osjećaj se kao što se osjećaš. A stvari možeš da ostaviš na slušalici. Stvari su za slušenje. Slušenje. Da. Ja ću se već nekako snaći, za mene ne brini. Bernard Jenkins. Dobro jutro. Dobro jutro. A jesi li nešto sanjao? A ne, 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 ne sanjam, nikad ne sanjam. Ni ja? Ni ja. Što pitaš? Stanjao si. Ko to?
Pa ti, stenjao si. Kako to misliš stenjao? Mislim, mrmljao. Ma nemoj. Da, da. A jesi razumeno što sam stenjao? Ništa, ništa, ništa. Pa niko mi do sad nije rekao da sam stenjao. Ni meni. A možda su to bili oni? Koji oni? Pa, glasovi. Koji crni glasovi? Pa tvoje komšije. Možda su oni galamili pa se čulo kroz zid. A ovo oće oni, ovo... Pa nemoj. Pa da. To je samo moje mišljenje. Kuda ćeš? Idem napolje. O, čekaj, čekaj. Pa pričekaj malo. Zašto? Šta ti hoćeš? Pa zar ne moram ja napolje kad ti ideš napolje? Ne moraš ti da ideš napolje kad ja idem napolje. Ti ne hoćeš što protiv toga? Pa nemam ništa protiv toga da ti ostaneš unutra kad ja idem napolje. Ti bi ne smeta. Ne smeta. Ja imam duple ključeve. E, hoćeš jedan dupo za tebe? Za mene? Čekaj. Ne stoj. Ja ne znam ko ste vi. Kako se zoveš? Bernard Jenkins. Spavao si noćas ovdje? Spavao. Kako reče da se zoveš? Ne, ja ne znam ko ste vi. Bernard Jenkins. Osobito se radujem što sam te upoznao. Pa, kako ti se dopada moj krevet? Tvoj krevet? Da, to je moj krevet, samo pazi, tu malo duva. U krevetu, a? Ne, nego u dupetu. Ej! Jel' ti nameravaš da duže ostaneš ovdje? Jo, majko moj, daj mi te pantalone, molim. A ovo su pantalone? Da, moram za sitkap, znaš, ja obično u pantalonama idem za sitkap. Zašto u sitkap? Zašto u sitkap? Slušaj. Ti meni ličiš na onog tipa koga sam ja upoznao prilikom prolaska kroz Guildford! Ne, ali ja nisam došao sam! Doveo me! Doveo te? Ko te doveo? Pa čovek koji tu stanuje. Koji čovek? Pa on se zove... Sigurno se zove. Ima on naziv, sigurno... On je ovako i ovako. Ja ne mogu da se setim. Čovječe, jer ti ne shvataš da govoriš sa vlasnikom lično. Ovo je moja kuća, ovo je moja soba. Ma ovo je njegovo, ma izgledalo mi... A to tamo je moj krevet. Pa čiji onda ovaj? To je krevet moje mame. Pa tvoja mama sinoć nije bila ovdje. Slušaj. Nemoj da si bezobrazan. Nemoj da si bezobrazan i da si moju mamu ostavio na miru, znaš? Ma ja sam prepun poštovanja prema starim mamicama. Da prestani već jednom da me farbaš. Ma ja tebe ne farbam. Ja tebe u stvari uopšte ne poznajem. Ni moju majku ne poznaješ. Slušaj, ja polako dolazim do zaključka da si ti jedan običan prevarant, jedna vucibatina. Šta? Da ti kažem nešto, sinko. Da ti kažem nešto, sine. Smrdiš.
Slušajte vi. Smrdi, zasmrdeo si čitavu kuću. Znaš šta si ti? Stari razbojnik si ti. Ti si ptičica. E, suviše. Suviše je ovo fino mesto za tebe. Pa ja samo kada bih teo mogu sutra da iznajmim. 7 funti nedeljno, 350 godišnje. Ha? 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 Šta kažeš? Pa nisi valjda lud da propustiš takvu priliku. Pazi, ako stvari ostalo da računamo 400 ili tako. Dobro, voda, struje, grejanje, to će biti oko 80 euro, porez 90. 4 pišem, 6 pamtim, 890. Klimni glavom i moji pravozastupnici odmah sastavljaju ugovor. U protivnom, sešćemo u kola i za 5 minuta bit ćeš uhapšen. Zašto? Pa... Zbog provale stana, skitničenja razbojništva usred bela dana, krađe lopovluka, a ponajviše zbog zagađenja stana. Ja vodim račun o sebi, ja sam zbog higijene ženu napustio. Naravno, ja ću pre toga sve ovo da dovedem u red. Moji brati će to dobiti. Znaš, ja imam brata. Ma nemoj. Ha? Šta kažeš? Ha? Nisi valjda luda propustiš takvu priliku? Ha? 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 A možda bi ti hteo da mi sklopimo višegodišnji ugovor? E pa u tom slučaju preporučio bih ti jedno osiguravajuće društvo u West Hamu. Nikakve obaveze, možeš mirno da spavaš. Čisto rade. Interes 200%, depozit 50%. Plaćanje unapred, plaćanje nazad. Polugodišnja zakupnina, pregled knjiga, raspored doprinosa, naknada u slučaju prekida rada, puna naknada u slučaju nerada, krađe, munje, provale i sl. Boje se spao u parku. Naravno... Potrebna je pravosnažna izjava vašeg ličnog lekara da ste vi zdravi i sposobni za zaključenje jednog takvog ugovora. Recite mi samo još jednu stvar. U koju banku ulažete novac? Molim? U koju banku ulažete novac? Molim? Zdravo. Zdravo! Primetio sam da još uvek curi. Krov. Krov? Krov? Pokušat ću da ga premažem s polom. Smolom. Krov. Pukotine. Pukotine. Baš sam malo čas pričao o svom novom prijatelju. Kako ćeš uskoro početi sa preuređenjem ovih drugih soba? A ja sam ti doneo torbicu. A dali su vam ja? Nisu mi ja sam tamo na jednom... To je moja torbica. To je tvoja šta? Moja torbica. Vaša torbica? Samo malo treba da se otera i onda je to najbolji torbica koja može... Ne, ovakve torbe su vrlo česte. Da hoćeš ti me da kažeš? Ne, hoću da kažem da su ovakve torbe vrlo česte. Moj da me vređaš preko torbice. Ne, ja nemam nameru da vas vređam preko torbice. Hamo, hoću da vam kažem da je ovako to moja torbica. Ne, njegova torbica. Ne, kažem mu da mi je da. Daj mu je. Šta da mu dam? Torbicu. Kako to? Koferčić. A pa to... Što ne kaže? Zdravo. Ko je bio taj grubijan? Moj brat. Tvoj brat? Moraću da mu sredim gornji deo. Njemu? Stanu. Čekaj, on je živi ovde? Ne. Čime se bavi? On je preduzima. Šta? Preduzima. Šta preduzima? Ima svoje preduzeće. Preduzima. Preduzimač. Ima i svoj teretnjak.
Ma nemoj. I kad sredim šupu, imaću više vremena za ovaj stan. Znači, to je sve njegov. Kad prvo sredim šupu, kad nabavim onaj traktor i motornu testeru. Znači, onim istočnjačkim zastorima ovako ili onako. Imam jedno iznenađenje za tebe. Hoćeš da probaš? Jao, cipele. A nemoj da gledaš. Na 3-4 sad. Jao. Ne 3-4 sad, nego na 3-4 sad. Tri i pola četiri, sad! Karirana. To je sad in. Da probaš. Znaš, ja se navikao da nosim one sa uzdužnim, duguljastim prugama. To je out. Aha, jeli? Da probam, a? Da probaš. Nemamo gledalo. Evo, ne mari ništa. Jao, druškane, kako ti stoji. Otvara te u struku. Jel da? I u grlu. Ima i dugme. Ima i dugme. Imam još jedno iznenađenje za tebe, druška. Jo, cipe. I nemoj da gledaš. Na 3-4 sad. 3-4 sad! Šta je to? Smoking. A, smoking! Smoking! Znači, ja sam sretao neke smokinge u životu. Susretni se i sa ovim. A? Da probam. Kako da ne? Nemamo gledalo. Jao, kako klizi. Jao, druška, ne. Jao. Kako ti stoji? Jel mi se ti slaže? Sali... Potpuno. Ti si saliven. Izdiven. Nemamo gledalo. A, nema riješ. Jao, kako ti stoji? A uzet ću i koferčić za stvari. Kofernjaču obavezno. Izvolite. Epa, ovako nešto se ne odbija. Ne. Tako nešto se ne odbija. Ne, ja kažem da ovako nešto se ne odbija. Ja kažem da se tako nešto ne odbija. Pa ne, ja sam dobio, pa onda... Ja kažem tako nešto se ne odbija. Važi. Da li bi ti hteo ovde da radiš? Šta da radim? Da nastajavaš. Da budeš nastojnik. A nastojnik? Pa... To je... Manje više. Da. Jedan takav posao. Jedan takav posao. Se ne odbija. Da li se tu smetlom nešto radi? Ne. Mi imamo usisivateljstva. Hoćeš da ti održim jedan kurs usisivateljstva? Ja bih mogao dole da postavim zvono. Oni dođu. Oni dođu? Ali ti ništa, samo sediš, čutiš i odgovaraš. Mogu da napišem dole. Pazi... Ujeda. Ne, pazi kuća. Pazi kuća? Pazi kuća. Zašto? Da neće da padne kuća? Ne. Pazi kuća. Pazi kuća. Pazi kuća! Da budeš nastojnik. Da pričuvaš kuću. Znaš, radi se o tome što ja moram da se čuvam. Ko to juri? Mene! Ko to juri? Ko to juri? A pa da, mogao bi da naiđe onaj Grk što je Škot. Koji Grk? Onaj što je Škot, onaj iz kafane pa da me potraži. Znaš, moram da se pazim. Ja imam kartu od osiguranja. Ali ja nemam sve pečat. Kako je teško razgranavati posao. Druškane, znaš, ja moram posao, da se razgranava posao. Moram da se čuva. Kako je sve to teško. Hvala ti. Ko je? Naoružan sam. Vidim te. Ili, a nisi valjda nameravao da izvršiš neko nasilje nada mnom? Ne bih rekao da si takav.
Ja čuvam svoju kožu, Druškane. Mogu da mislim. Ne, samo ti misli. Znaš, ja... Poigravao si se sa mnom. A ja tebi nikakvo zlo nisam učinio. Nisi, nisi. Znaš šta je u stvari? Šta? Hrđavo smo počeli. Ma nemoj. Da. Si gladan? Molim? Si gladan? Ej, nemoj opet da počinješ. Ali ne počinjem. Evo, imam jedan sandvič tamo, ej. Pa ja se staram o prijateljima svog brata. Ti si prijatelj mog brata, zar ne? Pa moglo bi se reći da nismo baš neki naročiti prijatelji. Ej, čekaj, čekaj, samo da... Hoćeš soli? Ne, hvala. Ja njega ne razumem. Znaš? Ja sam ostavio biber. On priča sa sobom. Možeš ti da zamisliš da ja nisam poneo biber? A stvarno nešto govori? Pa ja sam 100 puta pokušao s njim da obavim neke razgovore, ali ne vredi. Ne znam, ja baš volim bez bibera. Nekako me biber nadima, znaš. Nadima me. A ko je izmislio sendviče s biberom? Slušaj, imam jedan problem. Gledam te, ti si ovako svetski čovjek. Dobro, više belosvetski, ali... Pa ne znam da li mogu nešto da te zapitam. A samo napred. Hajde, reci. Znači, slobodno, jel? Izvolite. Hvala. Vidite, ne znam kako da počnem. Stvar je u tome da se ja brinem zbog brata. Ma nemoj. Da. Mislim, nije lepo kad čovjek tako nešto govori za svog rođenog brata, ali nekako... Šta je? Suvo? O, pa imamo mi leka i za to. A? Vidi ga. Mogu ja jedno. E, hvala. Aj, živaj. Ne, ne, jedno mi je sasvim dovoljno. Jo, izvinite, molim vas. Brinem se zbog brata. Ma, nemoj. Da. Zamislite, ne voli da radi. Ma, nemoj. Mislim, strašno kad čovjek mora tako nešto da kaže za svog rođenog brata, ali... Ne znam, ja sam preduzimač, znate. Imam i svoj teretnjak, ali ne znam, nekako je mlitav, nepokretan. Teretnjak. Brat. O bratu je reč. A, da. I ja sam mislio da ga pošaljem u sve. Ništa pametnije nisi mogu da odlučiti. I vi biste to isto učinili da imate brata. Mo sve. Ne biste mu dopustili da lenstvuje, da sam sebe uništava. Pa ne znam, šta mi savjetujete? Pa... Čudan je. Teretnjak? Ne, brat, o bratu je reč. Čudan, čudan. A zašto je čudan? Pa... Pa tako je nekako čudan. Zašto je čudan? Pa, ne voli da radi. Pa šta je tu čudno? Ništa. Ne bih rekao da je to čudno. Nije. Kritikuj, ali ne preteruj. Ne, nisam ja mislim. I opustaj jezičinu! I zaveži! Zaveži! Slušaj. Ja tebe intenzivno posmatram ovih nekoliko nedelja koliko si ti ovde. I znaš do kog zaključka sam došao? Ustani! Da bi ti bio sjajan. Nastojim. Ja imam puno ideje, imam sjajne ideje. Kako bi bilo da ti malo pričuvaš kuću, da ovaj unutrašnji interijer da uradimo i to, a? Samo da te pitam nešto. Da. Ko je ovde gazda? Ti ili on? Slušaj, ako ti to do sad nije bilo jasno, ja mogu vrlo plastično da ti objasnim ko je gazda.
Ja nemam ništa protiv da tu pričuvam kuću. Odlično, da pazim odlično. Sklopit ćemo ugovor povoljan za obe strane. To prepuštam vama. Da, i još samo jedna stvar. Ove, imate li vi kakve preporuke? Šta? Preporuke. Papire! Imaš li papire? Da, pa to je u sitkap. Znači, preporuke nisu problem? Ma, ja znam sitkap ko svoje džep. Onda skočite, donesete preporuke. Naravno. Odlično. Bićemo u vezi. Izvini. Da? Da nemaš možda par rezervnih cipela? Ruškane. Ej, šta je bilo? Rekao si da te probudim. A da. Zašto? Rekao si da ćeš u sitkap. A da. To bi bilo, da. Čekaj malo. Je li padala kiša noćas? Nešto malo. Džavolo malo... kapalo mi je na glavu. Najbolje će biti da zatvorimo ovaj prozor. Bilo bi zagušljivo kad bi se zatvorio prozor. Čovječe, pada kiša. Nešto malo. Pada mi na glavu. Pada na jastog, sutra će biti mokar kao sunđe. Najbolje će biti da zatvorimo ovaj prozor. Bilo bi zagušljivo kad bi se zatvorio prozor. Ovdje je potrebno malo vazduha. Ej, Druškane. Nemoj da meni govoriš o vazduhu. Ja provodim život na vazduhu. Ono što ja hoću da kažem jeste da dolazi malo isuviše vazduha kroz ovaj prozor. I negde vuče promaja. Pogledaj pa to katraniši. Morat ću do Gold Coke-a. Čuo sam da tamo ima jedan dobar čovjek i jedna dobra motorna testera u dobrom stanju. O, gospode, baš čekaj! Čekaj, joj, shvatit ćeš sigurno. Slušaj, pada kiša. Nešto malo. I ja tu ležim i onda duva vetar i onda pada koso. Pa onda pada na mene. Kaplje mi na glavu. Pa šta ti hoćeš, da mi narastu pečurke? Ne. Spavaj naopako. Kako to misliš? Pa naopako. Ti misliš naopako? Ne mislim naopako, mislim da spavaš naopako. Da bi trebalo da spavaš naopako. Kako naopako? Pa, da ti noge budu kraj... Aha. Onda bi mi kapala na noge. Nešto malo. I slivila se mi s celu... Ne, neću, ovako mi je mokra samo glava, neću. Neću. I zašto ja stalno moram da se menjam? Nek se malo prozor menja. Druškane, a kako bi bilo da ga samo malo zatvorimo? Koga da zatvorimo? Koga da zatvorimo? Prozor da zatvorimo. A, da. Da? Da, zatvori ga malo. O, Bože. Samo prozore i vrata treba zatvarati. Ruškane? Da? Jesi mi nabavio rezervne cipele? Nisam. Pa u ovima ne mogu ni na čaj da skoknem. Da, ima jedna kafana tu kraj samog druma. Može biti. Odlazio sam tamo često. Da. I zavoleo sam bio to mjesto. Mislim, to je bilo pre nego što su me odveli tamo, izvan Londona. Govorio sam. To je bilo. Govorio sam kad sam imao šta da im saopštim. I to mi je izgledalo u redu. I neka laž mora da je prostruila naokolo. A ja o tome ništa nisam znao. Mislim, je to tako izgledalo normalno. Onda su se ljudi nekako promenili
sve je izgledalo nekako drugačije. I onda su me jednog dana odveli tamo, izvan Londona. Nedelju dana posle toga počeli su sa ispitivanjem. Postavljali su pitanja, bezbroj pitanja su postavljali, a ja sam svima odgovarao. Čak i kad su hteli moje misli da saznaju. Svima sam odgovarao. Onda je došao jedan glavni doktor. I počeo je sa ispitivanjem. Stotine pitanja su postavljali i taj glavni, nedelju dana posle toga, rekao je: sa ispitivanjem je gotovo, u tvom je interesu, mi to moramo da uradimo sa tobom. Ako želiš da živiš kao sav normalan svet, ja ne želim da živim kao sav normalan svet. Šta vi to nameravate da uradite sa mojim mozgom? Onda sam pokušao da pobegnem. Pokušao sam da pobegnem. I u potpunom mraku strugao sam rešetke na prozoru. 5 dana. Oni su svako pola sata čepnim lampama osvetljavali sobe. Kad sam negde bio pri kraju, onaj do mene dobio je napad. Tako su me uhvatili. Ali nisam ja budala. Ja sam znao da ništa ne smeju da urade bez dozvole moje mame. Ja sam tada bio maloletnik. Ništa ne smeju da urade bez dozvole moje mame. Moja mama dala svoj pristanak. Moja mama potpisala je taj papir. Dala je pristanak. Nedelju dana posle toga počeli su da rade to sa mojim mozgom. Ali sam ja tad bio mlad, jak. Neki su se borili, neki nisu. A ja sam pružao otpor. Prvo mi je prišao jedan sa leve strane, drugi sa desne strane, a onda, pošto sam ja bio jak, ja sam mu stegao. Onda je taj glavni pustio struju. Trebalo je da budem mrtav. Stvar je bila u tome što nisam mogao da se krećem. Nisam mogao da pogledam ni levo, ni desno. Jer bi izgubio ravnotežu. Nisam mogao da se setim čega nisam mogao da se setim. Nisam mogao da pišem. Nisam mogao da napišem svoje ime. Onda bi je s vremenom malčice bivalo sve bolje i bolje. Onda su me otpustili. 2 godine posle toga sam došao u ovu kuću. Brat je živeo sa mamom u ovoj kući, mlađi od mene. Onda sam počeo da prikupljam sve te stvari za stan ili kuću jednoga dana. Nedelju dana kiša pada, a kofa je stalno prazna. A meni nije rekao ni reči. I hoda po krovu. I budi me noć. I ne da mi nož. Ne da mi nož da iseče hleb. Pa imaš ti svoj nož. I imam ja nož, ali to nije nož. To je uspomena. I neće da mi kaže koliko je sati. Ja moram da znam koliko je sati. Da odem negde, skočim na čaj. Prestani bre da priča, nego slušaj šta ovde može da se napravi. Ovo bi moglo da bude sjajan stan, razumeš? Na primjer, ova prostorija ovde. Ovde bi moglo da bude šta? Soba. Naravno, kuhinja. Kuhinja. Veličina odgovara, prozor je nizak, bit će dosta sunca. Postavit ćemo linoleum u plavim, bakarnim i pergamentnim kvadratima. E, to mi odgovara. Iste takve boje ponovit ćemo i po zidovima. Da. Sav kuhinski namještaj ima da obavimo tako neke vesele boje, tako reći sive. 50 nijanse, možda šta biti? 52 nijanse sivog. Sivo. Puno mesta za kuhinsko posuđe. Kredenaca mora biti u izobilju. Kredenci. Pamti, kredenci. Zatim sa ovom stranu tamo šta? Soba. Naravno. Trpezarija. Postavit ćemo pod u kvadratnim kockama. O, to je čupava, da. Lanena prostirka preko. Sto ćemo da presvučemo u furnir od afromozejske tikovine, a stolice će da budu izvijene sa sedištem od morske trave. Pa da ovako se sedi. Zatim sa ovu stranu šta?
soba... Dobro, ajde. Soba. Spavaća soba. Da. Šta je to? To je... To je... Mesto za... Mesto za... Odmor. I odmor i rekreaciju. I povlačenje. I, a povlačenje. U sebe. Tišinu. Tišinu. Zato će svetlo biti... Tiho. Mirno. Mirno. Nameštaj. Ma nameštaj... Tako. Ružino i mahagoni, drvo. I drvo. Postavit ćemo bele krevetske prekrivače i šarane plavim ružama. Obavez. Bele i plave mat zavese. Debeli plavi tepih vuneni. A ugao ćemo da stavimo ovako jednu visoku policu od bele rafije. Pa to ne bi bio stan, čoveče. To bi bilo šta? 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 Bi to... Šta? Palata bi... Šta ti meni šta? Ja pitam ovde šta. To bi bilo šta? Palata? Bravo. Vidiš? A ko bi tu živeo? Ja. Dalje? Moj brat. Dalje. Moj brat i ja. Čekaj. Ej. Moj brat i ja, ja i moj brat, nas dvojica, kako god. Molim. Šta? A ti? Pa za tebe imam specijalan zadatak. Ti bi trebalo da porazgovaraš s njim. Ne, ja ne govorim s njim. Ne, on ne govori sa mnom. Mislim, mi ne govorimo. Kako ne govorite ne. Prijateljstvo? Nisu mi nikakvi prijatelji. Kako niste prijatelji, spavate u istoj sobi? Mi neprijateljski spavamo. Ono čovječe, dao sam ti svoj krevet! Ne. Ne? Ne. Ne? Dobro. On hoda po krovu i budi me noću. Da mi kaže da bucam. Ne da mi da spava. Ne da ti da spava. Jeste. A, vidiš, ja sam od uvek smatrao da je san. To je kad se spava. Osnovna potreba u životu svakog čoveka. E pa, ne da on meni te potrebe. Razmišljao sam nešto. Ko? Ja. Čime? Pa sam sam razmišljao. Kako bi bilo da ti porazgovaraš s njim? Da mu kaže da se sve preuređuje. Da će sve to biti kockasto i čupavo. Malo prošetaš s njim po krovu. A? Gde si rekao da stanuješ? Nisam rekao. A da, nisi rekao. Nisam rekao. Da. Ali držim jedan mali stan. Nije rđavo. Sve namešteno. Pa svrati jednom da slušamo ploče i listamo postere. Sad sam mnogo zauzet. Pa šta kažeš? Da porazgovaraš s njim? Ovde će da mi bude, da mi bude... Šak, mat, zaves. Ne. Šta je bilo čupavo? Nije, čekaj. Ovde će da mi bude... Tu, ne. Ovde da bude pod... Pod od bele rafije. Sa plavim ružama. A ne. Ne. Pa da. To, tu, tako. A onda sto od afrodizijske, tih afromozi... O tikovina da bude sto. Šta je rekao? Čupavo. Sve da bude čupavo. U kockama. Tikovine da bude, od tikovine. A onda ovde... Ovde bude šta je čupavo, nešto je čupavo. Nešto je sivo, kredenci. Kredenci sivo. Opet buncaš. Šta hoću da ja malo prestanem da dišem, jel da? Idem napolje. Čekaj! Stani! Stani, sad ću sve da ti kažem! Stani! Hey!
Pusti me unutra! Ovdje se crci u mraku! Hej! Novčane! Aj, molim te, pusti me unutra! Evo, evo, obećao vam, neću mucati! Evo, kad ti prestaneš da hodaš po krovu, ja neću više mucati! Ne. Tvoj brat motri na tebe. Kad te čovjek pogleda, pita se zašto su te uopšte i pustili napolje. Moj brat! Moj brat! Šta si rekao? Šta si rekao za moga brata? Ja sam ovdje dobio posao. Slušaj, mislim da ti posao ne bi odgovarao. Idi. Neko opet misli da bi mi odgovarao. Slušaj, ovo se sve preuređuje. To će da bude kockasto i čupavo. Za tebe nema mjesta. Idi. Idi. Uzmi nekoliko šilinga i idi u sitkap. Nekoliko šilinga? Umjesto plate koje me ovdje čeka. Slušaj, sagradi sebi svoju smrdljivu šupu, znaš? Šta si rekao za moju šupu? Šta si rekao za moju šupu? Moja šupa bit će čista i od drveta sva. Znam, ja ću je sagraditi, sigurno! Ma znaš šta? Znaš ko smrdi? Ti smrdiš. Isus! Ti smrdiš. On se usmrdio si čitavu kuću od prvoga dana. Zato mi najbolje smrdeću, da... Usmrdeću ja! Odjes! Isuse! Čuješ mi? Slušaj ti, usmrdeću ja tebe. Usmrdeću ja tebe, sad... Neću ja tebe. E, neću da kvarim uspomene. Sad bar znam kome u buduće da verujem. Počeo si s preuređenjem. To mi se dopada. To mi se dopada. Znaš šta mi je rekao? Šta? Rekao mi je da smrdim. Da smrdi. Kaže da smrdim. Slušaj. Slušaj, sljedeći put kad ti kaže da smrdiš, slobodno mu kaži da laže. I još sam mu rekao da ja ne primam od njega naređenja, da si ti moj gazda, ja sam tvoj nastojnik. Jeli, a šta ti je rekao kad je čuo da sam ti ponudio mjesto Pazikuće? Aha, rekao je kako on ovdje živi, kako on... Pa rekao istinu, zar ne? Pa kako? Pa to je bila tvoja dobra volja da ga pustiš da stanuje ovdje, zar ne? Ne, ne, samo ovaj krš ovdje, ovaj najviše, to sve njegovo, razumiješ? Osim tog kreveta koji onako izgleda više nije moj, ja? Ma nama je njegov slučaj jasan, on treba da ide tamo odakle i došao. Odakle je došao? Upa, ne znam. A odakle je došao? Pa on je rodom iz... Ja stvarno ne znam. Preterao si, a? Pa ne. Preterao si? Ali u svakom slučaju ja nemam ništa protiv preuređenja. I dobro bi bilo da se pokažeš kao pravi stručnjak. Molim? Unutrašnji interijer, preuređenje i to, razumeš? To se... Dobro bi bilo, stvarno bi dobro bilo da se pokažeš kao pravi stručnjak. A ja se nikad time nisam bavio. Čime se nisi nikad bavio?
Ne, nikad se nisam bavio unutrašnjim dekoracijama. Doduše, nisam se bavio ni spoljašnjim dekoracijama, ali mislim, pričekaj malo, znaš, ja mogu to da... Ma kako čekanje? Nikako čekanje ne dolazi u obzir. Slušaj, jedini u kome sam ja verovao kao u prvorazrednom unutrašnjem dekorateru, to si bio ti, što spraviš ti lucat. U meni nije bilo govora. Čekaj. Ti hoćeš da kažeš da ti ne znaš da postavljaš linoleum u plavim, bakarnim i permanentnim kvadratima? Ne znaš da je sto od furniru da tikovine, stolice da budu izvijene sa sedištem od morske trave? Ne znaš? Ja ne znam ko je to budali palo na pamet. O, kako si ti mene prevario, prijatelju. Ja? Jeli, kako se zoveš ti? Ma nemoj opet da počinjem. Ne počinjem, nego mi kaži svoje pravo ime. Kako se zoveš? Davis. Mac Davis. A ovo ime je ovo što nosiš po ulici svaki dan. Kako... Moje lažno ime je Bernard Jenkins. Pa dobro, kaži ti meni Bernarde, Jenkinse, Davise. Mac. Mac. Zašto si izmislio celu tu svinjariju o unutrašnjem dekorateru? Ja izmislio. Pa ti? Nisam ja ništa izmislio. To je tebi rekao tvoj luckasti brat, zato što nema sve daske u glavi. Što si rekao za mog brata? Ja rekao... Šta si rekao za mog brata? Šta si rekao da je on? Ja rekao da je on. Luckast! Moj brat! Luckast! Ne, možda je lutkast ili tako, ali on je tako sve. A ovo je malo bezobrazno sa tvoje strane, znaš? Ali si ti čudan čovjek. Ja? Praviš mi neprilike od prvog dana kako si ušao u ovu kuću. Šta? Lažeš čim otvoriš usta. Nastran si nasilan, kao dobro. Kruna svega. Iz guzice ti kulja smrad čak i za vrijeme doručka. Ma to su se čula, vratate, dokažem stvar, neću o tome. Čekaj. Došao si ovom i predstavio se kao prvorazredni unutrašnji dekorater, je li tako? Tako. Nije. Na osnovu toga ja sam tebi ponudio posao. Je li tako? Tako je. Ma nije. A šta si ti uradio? Održao si čitave govorancije o svojim preporukom u sitkapu. Je li tako? Tako je. Ja? Šta sam ja uradio? Pa ja ti čak ni rok za odlazak u taj sitkap nisam postavio. Sve je to vrlo žalosno, gospodine Bernarde, Jenkinse, Davise, Mac. A ja ću ipak... da platim to tvoje kuće paziteljstvo. Dobro, ako je to vaša želja... Ma jeste, moja je želja! O, Buda. Znaš, svi misle da je ova kuća moja jedina briga. A moj posao, moram ga širiti, razgranavati, nema za mene odmora. Ja sam mislio da mu činim dobro delo kad sam ga odveo. Stvarno sam mislio da mu činim dobro delo kad sam ga odveo tamo. Ali neka. Evo mu ova kuća. Neka radi. Neka je dekoriše. Neka radi s njom šta god hoće. Mene se to uopšte više ne tiče. A ja? A šta ja da radim?
Poznao si. Ja sam. Ma, krenuo sam samo... setim se na pola puta. Zaboravio Lulu. Pa jesi li pronašao svoju Lulu? Ma, kasnije sam se setio da sam to izgubio na jednom drugom mestu. Znaš, ja nisam zato došao. Došao sam da ti se zahvalim. Primio si me i ništa nisi tražio i spasio si me od onog grčko-škotskog idiota i u svakom slučaju nismo puno pričali, ali hvala ti. Hvala ti. Molim, molim. Ma nisam ja zato došao. Teo sam nešto da ti predložim. Kako bi bilo da zamenimo krevete? Znaš, tebi odgovara tamo gdje ima više vazduha, jer si bio tam, ali... Ne, druškane, ja ne mogu da spavam u drugom krevetu. Ne mogu. Ne, ali nisam me razumeo da zamenimo krevete. Pa šta kažeš? Da zamenimo krevete, a? Ne. Izvini, druškane, imam mnogo posla. Moram da napravim šupu. Bo evo, to ćemo ti i ja zajedno. Šta je to za nas? Grabimo šupu i sagradimo, a? Ne, druškane, ne shvataš. Ja moram šupu da napravim sam. Volim da radim kad je drvo dobro. Znači, ja moram za sitka. Deset minuta. Hteo sam da sednem i popijem čaj. A ni jedne slobodne stolice tamo. Sve je Crnci zauzeli. Grci, Poljaci, Grci, Crnci, čitava gomila. I ja sam tamo morao da radim. Ma uzeše mi mesto kao da sam pas. A da nemate možda par rezervnih cipela? Thank you.